Pošto se borimo da opstanemo i preživimo, dobili smo projekat, kažem, i od Evropske unije i od ministarstva, istraživali smo kako se troše javna sredstva u Zaječaru. Znate šta smo saznali? Pa saznali smo da nedostaje 1,74 milijarde dinara. Fari skoro 2 milijarde dinara. Ceo budžet je, ne znam, 1,4 milijarde. Budžet i po nedostaje. I to je sada prosto činjenica. I niko tu činjenicu ne spori. I svi znamo da su pare proneverene. E sad, gradonačelnik Zaječara, ja ću vam pročitati, 4.4.2016. na Skupštini, kaže sledeće. Jedva čekam izveštaj UKP-a, pošto je bio i UKP i tako dalje, i naše policije, da vidimo ko je i šta radio, ko je šta uzo, ko je koliko uzo. Ako treba, prvo neka vode mene. Ali da se zna i da se jednom stavi tačka na to, UKP je došao do svih podataka, odavde je oteto 280 miliona dinara. Tačno se zna kako je išao novac, gde je išao novac i kojim krugovima i gde je završio taj novac. Mnogo stvari znam, ali ne želim ništa javno da kažem dok se izveštaj ne objavi, dok ne krenu hapšenja. To kaže gradonačelnik. Ne spori da se tačno, on tačno ima informacije kako je oteto 280 miliona dinara. Oteto je tako što je on morao da potpiše, on je izvršilac budžeta. I da li mislite da smo mi to nekada saznali? Ne, do hapšenja nije ni došlo, nikada, niti je bilo kakav izveštaj objavljen, a mi to pitamo, zato nam seku pitanja. Mi smo i na ovoj preskonferenciji pitali kada ćete nam reći gde je 280 miliona dinara. I zato su zato ide bez pitanja. Međutim, meni ova njegova izjava liči pomalo i na poruku. Poruku onima kojima je taj novac verovatno otišao i koji ga verovatno štite. E sad zamislite kad imate novinare koji ta pitanja uporno ponavljaju. Pa zamislite kad imate grad koji je u izbornoj godini. Pa sad zamislite kako se ti novinari osjećaju jer su direktno suprotstavljeni bahatoj vlasti koja na nivou feudalnog društvenog uređenja raspolaže novcem. I to nije sve. Osim epskih razmera korupcije u Zaječaru. Zamislite kad ja ovo mogu da kažem javno i da je to prosto notorna činjenica. U Zaječaru se trguje i prirodnim dobrima, arterskim vodama. I to smo istraživali. I istražili smo da je lokalni tajkun prigrabio i zagadio artersku vodu da bi ostala njemu. I znate koga štiti? Štiti ga ministarstvo, štiti ga gradonačelnik. Zaječarci su se organizovali i borili. 3000 potpisa smo skupili. Sve smo dokazali, 2 godine radimo na tome. Ali tu je isto ceo krug. Fondovi za razvoj, krediti, izvođači, projektanti, pa to dođe do ministarstva, pa dozvole i tako dalje. Jedini problem je bio što su presušile česmu u Zaječaru. Ono što postoji već nekoliko stotina godina. A onda ćemo da zagadimo česme jer zagađene ne služe nikome, pa može lokalni tajkun da greje svoj hotel. Od kada sam počeo, ja sam bio urednik emisije na RTS-u koja se bavila kriminalom, to je bila tema. Uredio sam jedno 150 emisije na prvom programu o tome. Nikada se nisam osjećao ugroženim. Od kada sam počeo da istražujem temu vezanu za uništavanje zaječarskih česama i kada je produkcijska kuća, čiji sam suvlasnik, počela da istražuje korupciju u gradu Zaječaru, znate šta mi se desilo? Pa prvo sam dobio krivičnu prijevu lokalnog tajkuna zbog uznemiravanja i neovlašćenog snimanja. Onda sam dobio pretnje smrću od lokalnih političara koji su mi napisali, direktno instruisana mojim objavljivanjem o česmama, da kad dođu na vlast da me čeka kristalna noć. A kada smo dokazali sve vezano za česme i kada je to postala kao i ova korupcija notorna činjenica, to je bilo prošle nedelje, odšavljeni su mi brezoni na točkovima automobila, na autoputu sam imao veliki problem, to udruženje novinara znaju. I sad ja pitam, zaista pitam, da li postoje uslovi za rad novinara u istočnoj Srbiji ili u unutrašnjosti? Da li je to bezbedno? Da li je bezbedno da postavljamo pitanje gde su pare kad svi znamo gde su pare i ko ih je ukrao? Da li je bezbedno da kažemo čekajte ljudi, ne možete da zagađujete česme koje koristi više desetina hiljada zaječaraca, koje su alternativni izvor vodosnabdevanja, to su ozbiljna krivična dela, ali su i ozbiljni interesi u pitanju, moraju da se zaštite. Ne može tamo jedan novinar uporni da pravi probleme nama, pa tamo smo se fino uvezali. I šta će biti sada? Sada su izbori. Njihova borba za vlast nije borba za vlast. Njihova borba je borba za slobodu. Ako ne budu na vlasti, bojim se da će ova pitanja koja se otvaraju, gde su te i tolike pare za koje kažu da znaju gde su,
da će ih neko ozbiljno pitati. I sada mi imamo novinare koji to treba da istražuju. Da li mi treba da prekinemo projekte za koje smo dobili sredstva? Zato što smo možda previše uspešni ili možda oni previše loše kriju svoj lopovluk? Da li je bezbedno da mi radimo to dalje? To je prosto jednostavno pitanje. Da li ima uslova ili da zaćutimo i mi? Ako i mi zaćutimo, onda će ljudi koji žive tamo ostati u potpunom mraku, prepušteni sami sebi, uplašeni. Ne znate koliki su razmere straha u maloj sredini. Ovde će neko i da vam priskoči u pomoć. Objavit će, ako ništa drugo, neka od opozicionih televizija. Ima ih malo, ali će objaviti. A ko će da objavi to u Zaječaru? Ko će to da objavi u Boru? Ko će takvim silnicima da stane na put i da stane na stranu malog i običnog čoveka? Ja to pitam. Ja bih volio da mi Ministarstvo kulture da odgovor na to pitanje. Pa neka nam kažu ljudi, pa nema zakon o javnom informisanju. Pa ne morate ni vi da pravdate pare kao što ne pravdaju partijski mediji. Pa lakše nama da ne pravdamo pare. Neka nam kažu, ne možemo da vas zaštitimo kad vam neko preti. Neka nam to neko kaže. Dodele nam sredstva, ljudi, mi počnemo da radimo, onda smo neprijatelj vlasti. Pokreće se mehanizam, aparat vlasti protiv 5 novinara ili 10 koji sede u svojoj redakciji i rade svoj posao. Ko bi stekao takve neprijatelje i zašto ih stičemo ako iza nas nema državnog aparata koji će da reaguje na to? Mi ne možemo da nateramo Ministarstvo rudarstva i energetike godinu dana ćuti. Ćute zato što smo utvrdili da su sve naopako radili, prikrivali, radili sve naopako da bi omogućili tajkunu da otme najveće prirodno bogatstvo jednog grada. Nešto što ne može da se popravi. Ovo dok sada pričam, zagađuju arterske izvore. I znate šta kažu? Pa nemaju mehanizam kako da spreče zagađenje. Eto, to je situacija u kojoj se svi mi nalazimo. Svako na neki način. Zato smo ovde, ovde smo da kažemo istinu. To se od novinara očekuje. Ali mislim da nećemo moći dugo da izdržimo. Prvo će nam pogasiti medije, zavrnuti sredstva finansiranja. Da li znate koliko košta 300 puta emitovanje jednog reklamnog spota u Timočkoj krajini? Znači svaki dan 10 puta emitovanje. Košta 100 evra mesečno. 100 evra mesečno, 12.000 dinara, 300 emitovanja. To je više 1.000 puta jeftinije nego u Beogradu. Da li mi možemo da opstanemo na tržištu? Ne možemo jer tržišta nema. Privredna delatnost je nestala i oni koji su ostali, ljudi preživljavaju. Kakav crni marketing. Idemo na 70 evra. A onda novac koji je namenjen informisanju odlazi kod gradskih većnika, oni ljudi plaćaju posle svoje sobarice, svi imaju nekakve hotele, kafiće i tako dalje, pa fiktivno imaju 20 zaposlenih, a realno imaju 2 zaposlena. I to tako godinama. I to svi, mi sve znamo, sve vidimo i ništa se ne menja. Eto, to smo došli da kažemo, prosto da podelimo ovo sa vama i da ostane zabeleženo.